svestane, je li normalno sa čovekom koji je bio uz mene dok sam se borila sa život, ako mi kaže da mu je teško da prezgovaram dva minuta pred kamerama? Ja izlazim napolje sam jer nećemo spavati, jer ovako naredno dva, tri dana. Zbog čega? Neko ne padne s nogu. A što? Pa zato što, da se ne bi tamo svađao. A možemo da porazgovaramo? Nema šta, idemo sad napolje. Pa jel idemo da porazgovaramo? Nema šta, evo. Nije mi jasno, ti i ja nismo ušli u vezu, ili tako? Nismo ušli u vezu. Čovjek ovde... Šta ti nije jasno? Nije mi jasno zašto si se naljutio. Nema šta da se naljutim, ne želim da pričam... Zbog čega? Zato što treći ili četvrti put me ne slušaš i kraj priče. Šta te ne slušam? Ono što si me pitala, što sam ti odgovorio, nisi me poslušala. Ti si rekao, ja sam mislio da ne pričaš o njim, da mu ne deš lažnu nadu. Sve, šta ti nije jasno? Ja sam te zvala da dođeš. Ja sam ti rekao šta ti nije jasno. Razumijem šta ti nije jasno. Ja sam te zvala da dođeš. Ma ne zanima me, jesi me zvala, čuče, ne razumijem. Hoćeš da ti crtam ili kako? Ne možeš mi... Nema 100 bogova sveti da dođe. Shvati. Izašao sam napolje jer ne mogu pričat ovim tonom tamo, u sto probućemo ljude. A žao mi da bilo koga budim, jer znam kako se ja osjećam kad se neko svađa. Čaba me gledaš, ne znam šta ti još nije jasno. Slobodno me pitaj, odmah rešavamo. Ja ću da se družim sa tobom. Nema druženja. Ima druženja. Ima. Nema ništa samo. Ima druženja. Ni druženja, ni veze, ni osoba. Neću vezu, neću vezu, hoću druženje. Nema ništa. Hoću druženje, neću vezu. Nema ništa. Neću vezu, hoću druženje. Nema ništa, ićeš samo za mnom ovako. A ko ti kaže da ću ići s tobom? Ja nisam više šuntava Miljana da idem za tobom. To nema šta. Nema. Kraj priče svakako. Gotovo. Kraj i tvojih ucena više. Šta? Kraj i tvojih ucena više. A dobro, okej. Neka shvati kogod kako hoće. Slobodno shvati kako hoćeš. Ja to shvatam tako. Slobodno. Još gore se konstruiću vladu da ti bude lakše. Koga ti ucenjuješ? Koga? Mene ne možeš. Idem da se pomeram sa mojim bivšim momkom, sa tobom želim drug da ostanem i to je to. Šta radiš, šta hoćeš u svom životu, samo gledaj da zaobilaziš me. I da me ne smaraš sad kad gledam. A hoćeš da... Zato sam izašao napolje. Samo da me ne diraš kad gledam. Nema šta da te diram, što se tiče mene opušteno, sve najbolje u životu. Nećeš više ući u krevet. Ne. Ne. Sigurno. 100%.